Danas smo imali jednu zaista impresivnu radionicu gde su došli mladi ljudi, gde su došla deca, različite generacije. Nije lako raditi klasičan balet sa zaista decom raspona od možda 3-4 godine pa do 14-15. To je zaista zahtevno i za pedagoga, ali i za same polaznike. Tako da sam ja zadovoljna kako je to prošlo i u kojoj atmosferi. I zaista je bilo interesovanje veliko. Naravno, bilo bi dobro da u nekoj budućnosti Pirot dobije i školu koja bi mogla da prati razvijanje tih talenata, jer zaista postoje darovita deca, naročito kada vidite da imate čak i dečake i devojčice koje to zaista zanima. Ja sam prethodno imala sa njima jednu diskusiju na temu baleta, na temu istorije baleta i negde moderne i savremene igre. Pričali smo o tom baletskom odrastanju, kako izgleda jedan dan u životu nekog deteta koji je uči za profesionalnu karijeru ili jednog baletskog igrača, koliko je to možda surova, ali prelepa profesija koja dosta kratko traje, i upoređivali smo negde zbog raznoraznih predrasuda koje u ovom regionu postoje, a vezane su za dečake i za njihovo baletsko odrastanje. Pričali smo o tome koliko balet može da se uporedi sa najtežim samostalnim atletskim disciplinama. Tako da prosto ohrabrimo dečake koji žele da nauče način na koji možda mogu da skoče, da ponesu balerinu, da vrte one božanstvene vrteške i da nekako oduševljavaju publiku na sceni. Tako da, eto, prosto sam pokušala da im tu profesiju približim. Imali smo jednu predstavu namenjenu mladoj populaciji, mlađoj populaciji. Deca su igrala za decu, znači deca raspona od negde 10 do 12-13 godina koja pohađaju baletske škole u Beogradu i Pančevu, igrala su za decu iz Pirota i njihove roditelje. Opet je bilo raznih generacija i mislim da je to jako dobro prošlo na opšte oduševljenje. Očekuje nas i gala koncert baletskih umetnika gde će nastupiti prvaci baleta Narodnog pozorišta iz Beograda, kao i završni razredi baletske škole Nacionalne fondacije za igru iz Beograda i baletske škole Dimitrije Parlić iz Pančeva. Prosto mi imamo jako malo baletskih škola i studija koje se na profesionalan način vode u Srbiji. To je neka greška u odrastanju, u tradiciji, u nečemu što bi možda vodilo do mnogo kreativnije, a ne destruktivnije nacije i do nekog mnogo boljeg društva. Balet decu uči od malih nogu i toj prostornoj i telesnoj inteligenciji, disciplini, poštovanju autoriteta, a opet uči ih i slobodi, jednoj beskrajnoj zaista kreativnosti, tim mogućnostima tela i mogućnostima uma, jer balet zaista traži jednu i vrhunsku disciplinu, ali i jednu mentalnu snagu koju igrači moraju posjedovati da bi se bavili igrom. Naravno da od svih studija i škola koje postoje u nekim ozbiljnijim možda sredinama i sredinama sa većom i dužom tradicijom, ne očekuje se da sva deca postanu balet igrači. To bi bilo i prosto nenormalno, nego se upravo očekuje da imate sutra publiku, da možete sa lakoćom da napunite pozorišnu salu ako imate kvalitetan program, da ljudi umeju da čitaju i balet, i operu, i dramu, i uopšte da budu obrazovani u tom smislu. Strašno je kada deci na vreme ne poslužite i Labudovo jezero i Uspavanu lepoticu i uopšte bajke. Uvesti ih kasnije u čitavu tu baletsku literaturu jeste mnogo teže. To je kao kad nekome koji ima možda 18 ili 19 godina čitate Snežanu i sedam patuljaka. Pa naravno da mu to ništa neće više značiti i da ste mnogo zakasnili. Tako da u tom nekom smislu postoji jedan deo koji se odnosi na edukaciju, a postoji ovaj drugi deo koji je performativan, gde odgajate publiku time što nudite kvalitetan program. Mislim da smo negde
u našoj zemlji u toj nekoj decentralizaciji kulture dosta bili usporeni i da to mora prosto da se pokrene i da zaista neki programi i neki kako edukativni, tako i ovi scenski programi dođu do najudaljenijih delova Srbije i da zaista svi uživamo i u baletu i u igri. Kažu da danas balet i savremena igra zaista imaju neverovatnu popularnost, kao negde početkom 20. veka i psiholozi to pripisuju tome da je zapravo telo instrument koji ne laže. Znači, jednostavno smo se zasitili reči i ljudi se vraćaju igri, vraćaju se pokretu, vraćaju se primarnom i vraćaju se mogućnosti kao publika da dožive nešto što je možda jedinstven njihov doživljaj i koji ne mora da bude, da se poklapa sa doživljajem nekoga ko možda sedi pored njih u pozorištu.